ovo je na neki način početak našeg projekta koji se sa naše strane odnosi na karavulu Dojkinci. Doduše, ugovor je potpisan 31.7.2014. godine i realizacija projekta će trajati 18 meseci, ali su do sada vršene neke pripremne aktivnosti, izbor projektnih timova, papirologija koja je neophodna i od sada kreću aktivnosti na samoj realizaciji projekta. Ukupna vrednost ovog projekta je 612.000 eura, od toga vrednost koja je za opštinu Pirot je 209.000 eura. Mi smo vodeći partneri opštine Vršac i njihova vrednost je 347.000 eura i vi znate da ćemo mi raditi kompletnu rekonstrukciju karavule Dojkinci što se tiče našeg projekta, a ljudi u Vršicu će praviti biciklističke staze i klizalište. Meni je drago što je ovo sedmi projekat koji mi realizujemo sredstvima Evropske unije iz programa prekogranične saradnje. Ovo je bio projekat sa rezervne liste, što dokazuje da i naši projekti koji prvenstveno nisu dobili podršku, kada ih uporedite sa ostalim projektima i sa budžetima ostalih projekata, kada se napravi neka rezerva, dobio je podršku. Tako da ćemo se truditi da i u konkursu prekogranične saradnje koje očekujemo u narednoj godini i sa opštinom Vršac i sa drugim opštinama sa kojima smo do sada sarađivali, kao što je opština Montana, imamo kvalitetne projekte i obezbedimo sredstva za one objekte, za one aktivnosti za koje inače možda ne bi imali u redovnom budžetu. Želim svima koji učestvuju u projektu, pre svega našem projektnom timu koji će predvoditi Marija Đošić, da nemaju problema na realizaciji projekata koje smo možda imali u nekima, kao na primjer Dom kulture, ali i on će se završiti pozitivno, nego da sve počne i završi se dobro.